Bratine moje, Instant Gaming i ja vam dodjeljujemo igru koju god vi želite, znači po vašem izboru. Sve što je potrebno da uradite ako već želite da učestvujete u nagradnoj igri, a zašto ne biste željeli, mislim to vam je usput, jeste da odete na prvi link dole u deskripciji da izaberete igru koju vi želite i da ispunite korake. I to je to, buraz moj, prosto i jednostavno, sretno svima. Minecraft, ali danas se Impe i ja takmičimo, buraz moj, ko će pronaći više dijamanata. Okej, trenutno sam se mutovo i jednu stvar on koju ne zna jeste ova. Znači, gledajte, braćo, ovo, halo, čitujem, halo, pa ja ću čitovat, pa takmičenje između mene i njeg, bolno, šuti, nijedne ne govori, evo ga, priča nešto, šuti, sad se vraćamo nazad. Halo, buraz moj, tu sam ja, buraz moj, pa tu sam, hoćemo tražiti dijamante, nije nikakav problem, ali prije svega, braću moje, prije nego što mi nađemo te dijamante, obavezno vi odradite 3 sekunde challenge, ajde reci im pe šta trebaju ljudi, ajde, brzo, da očekujem. Slušajte me ovako, morate da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na kanal i da pritisnete to zvonce. Tako je. Ko to uspije, dole u komentar nek napiše hashtag jesam i možda dobijete srce na komentar. A što se odbrojavanja tiče, pa znaš kako, buraz moj, odbrojavanje počinje upravo sad. 3, 2, 1, gotovo, ko je stigo je, svaka čast, ko nije, više sreće drugi put. Nego Impe, buraz moje, ajde ti ljudima objasni pravila, znači halo, imaju i pravila, vjerovali vi ili ne imaju. Imaju. Ajde, reci ljudima. Slušajte me svi ovako, imamo 2 sata, to jest Šone ima 1, ja imam 1. Dobro. Pokaži ljudima koliko je sati. Pa znači, sad je sati, buraz moje, pa evo vidi ljudi. Kazaljka je, znači bukvalno na lijevoj strani. Slušaj me, znaš dokad imamo vremena? Dokad? Vremena imamo dok kazaljka ponovo ne dođe na isto mjesto. Znači kad dođe na isto mjesto, kraj. I tad brojimo ko ima više dijamanata. Znači to je ta priča, buraz moj. Pa ja, pa bukvalno 24 sata majmune ona je. Pa jesam spreman da izgubiš konju jedan, nego kako mi krećemo? Imamo mi, razumiješ, krampova kakvih ili nešto ili sam moramo napraviti. Ništa, znači sve iz početka, znači uzmi drvo, uzmi krev, taj sebi, a krećemo za 3, 2, 1, sad, joj! Dobro, buraz moj, nije nikakav problem, ljudi moji, ja ću da pobjedim, pa vi to znate, razumiješ. Hoš malo sutra. Ušta hoćeš da se kladimo, majmune? Pa ušta god hoćeš, nećeš pobjediti. Pa ušta hoćeš, hajde sad mi reci, ušta hoćeš, znači reci... Kladimo se, nek ljudi pišu u komentarima. Ljudi, vi pišite dole u komentarima. Sad uzeo sam dovoljno, znači ovdje ovi drva, razumiješ, pravimo logično crafting table svoje, razumiješ, neću s impetom, onda bi posle bila, a buraz moj, ti prije počeo ovo, ono, razumiješ, nisam ja iz te priče, bolam. Majmune, jesi ti spreman da izgubiš? Joj, kakvu taktiku? Evo ja tek sad napravio crafting table. Pa ti svjestan nisi kakvu taktiku protiv tebe imam, moj brate. Ma kakvu imaš? Pa eto, vidit ćeš, ma ko nema nikakvu, u što hoćeš, pa neš više da govorim u što hoćeš da se kladimo, nego ljudi, lajkujte ovaj video. Ukoliko je neko došao do ovog dijela videa, neko obavezno dole u komentarima napiše hashtag beton i postoji mogućnost da isto tako dobi srce na komentar, pa logično, jel tako Impe, buraz moj, jel tako? Tako je. Dokle jes došao, demolim te reći. Evo, kopam kamen. Već kamen, jao, pa ja već iskopo, buraz, pa spor si, samo ću ti to da kažem, buraz moj. Drva imam sasvim dovoljno i mi idemo dalje u mine, znači počinjemo, idemo po taj iron, razumijete me, Iron. Impe, kako ti stojiš, buraz moj, imali kakvi kod tebe ruda? Evo, napravio sam stone pickaxe, mislim da je vrijeme da idem u pećinu. Joj, tek sad, pa bolam, pa hajde polako, buraz moj. Hajde, evi Iron pronašu, Impe, nećeš vjerovat, buraz. Ma bravo, pol jedan, evo ti banana. Pa što banana, bolam, pa majmun se daj banana, pa ti si majmun, nisam ja majmun. Jo, Impe, šta sam sve pronašao, buraz moj, ljudi moji, da li vi vidite ovo? Da li vi vidi, ko te gađa, majmune, ko te gađa? Neko me gađaš, ma ko te gađa, a daj mi reci, Impe, ovo, buraz moj, šta ukoliko budemo, na primjer, imali, ali to se neće desi sigurno, znači jednak broj dijamanata, ako budemo imali. Pa ništa, onda je nerješeno. Nerješeno, jel? A ja se računaju onda tu pored tih dijamanata ostale rude kao što je iron ovo ono koli tu. Računa se zlato samo. Samo zlato? 3 irona se već ispekla, ja mogu da napravim sebi, znači iron pickaxe, pa logično, moje buraz. Jooo, Impe. Šta je? Pa ti kad bi znao šta je meni na vidiku, buraz moj, halo. Šta ti na vidiku? Pa lapis, brat moj, znači lapis sam već pronašao. Dobro, lapis nije bitan, realno. Koliko nije bitan, majmune, jedan, što nije bitan, konju, bitan je bitan, moj brate. Sad ću ja i dijamante da nađem, jo, Impe, buraz, pa šta je ovo? Pa šta je ovo, brate moj, evo i golda ovdje pored. Pa jo, jel me je krijemo? Već! Pa već me je krijemo, pa nema druga, a jo. Pa nema šanse, kako može tako, češ? E, znaš šta se još broji?
Emerald. Ako da slučajno nađemo. O, u burad, pa znaš ti koliko je teško naći Emerald, bolan, pa to ja ne vidio ni sa nekim hakom, pa jesi ti normalan čovjek, pa šta je s tobom? Pa šta ću ti ja, ako nađeš. Pa jesi to ti našao slučajno, majmune, možda te nisam. Upravo? Nisam, boga. Jo, ljudi moji, pogledajte vi ovo, ma nema dalje, stvarno sam doktor što se tiče ovog Minecrafta, ako kaže da nisam, znači laži, nemojte da budite šu, ma ko, halo majmune, jesi ti šta pronašao vrijedno, da mi reci, molim. Pa, našao sam samo iron, napravio iron pickaxe, jesi ti šta? Ej, samo to, buraz. Pa joj, pa nisam ništa buraz, ništa slabo ja. Slaba samo onaj gold što sam našao i to, znači jebi ga, šta da se radi. Evo još irona sam pronašao, ma nema šta doktorski. Idemo dalje. Joj, impe lava. Joj, pogledajte ljudi moje lave ovdje. Gdje ima lave, tu ima i dijamanata, što dobro. Joj, pa jest, mada ne bi rekao, alaj vidjet ćemo. A few minutes later. Joj, što volim ovaj režim, ljudi moji, vidite ovo, braćo moje. Pa šta ja je sam bilo, doktor, pranašo, doktor šta, IQ 400, ajmo dalje. Ma našao još malo golda, burazmo, još samo malo golda sam pronašao, znači nemam ni 10 komada. Vjeruj ti men, pa nemam ni 10, bolan, nemoj ti. Pa druže, bolan, šone, majne, pa gdje ćeš ti sa mnom, razumiješ, gdje ćeš proti mene? O, impe, pa već smo do pola, aman došli, nismo baš do pola. Nije, do pola je kad dođe sa desne strane. Jaba, znači od prilike stalo je na 3, pa se pati, što kažu ljudi, pa to je ta priča, logično. Jo, impe, brate, moj, ova lava mene izludi, ma ovo je strašno. Ma ovo je strašno, buraz moj, joj, gdje si ti, ide mi reći, ne vidim nigdje tvoj nikdje. Negdje sam u dubinama, nemam pojma, prvi put imamo zajedno, a nismo zajedno, vidiš. Pa dobro, ali pazi sad, znači mi sad se takmičimo, razumiješ, tako ja, da, pa vidiš, druga je priča u pitanju. Joj, brate moj, pa nema nigdje ovih dijamanata, bolan, pa ja ne znam šta. Jel ti još nijedan nisam našao? Pa još nijedan nisam našao, moj burazer. Šta da radimo, pa mi smo najebali, moj brate. Najebaus. Ma nema dalje, znači ovo je strašno, vidi ovog problema, ljudi moji. Ma kakvog sad problema, čovječ? Sud, ništa me ne pitaj, moram se vraćat nazad, moram, i jao, impe. I jao, buraz moj. Pa ja, ojoj, ja sam ga najebu. Ljudi moji, vidite ovo, nemam drveta. Pa šta ću sad kuću, sad u pičku, mat, nemoj smijat majmune jedan. A što će drvo dole, ha? Sad bi objasnio. Pa što, šta će mi drvo, pukom pikex konjinu ona jedna, konjuždar ona je. Pa ja budaletno, ali ne vezi, sreća. Ja budala kopam ovim kamenim, čovječ. Kamenim ti kopa, i jao, impe. Pa ja da ne istrošimo aeron, ako slučajno da imam pijačno. Jao, impe, pa ja imam samo 2 irona, moj brate, nemam trećeg. Evo, slučajno nađe još irona, moj burazer, to je to, daj mi reci iskreno, jesi ti našao koji dijamant? Ajde sad iskreno mi onako reći. Iskren da te budem, još nijedan nisam našao. Niti, šta je ovo nigdje dijamanta, čovječ? Nema, ovo je problem, buraz moj, ovo je problem. Pa ko neće pobijeti, ušta hoćeš da se kladimo, pa rekao sam ti već 5. put i govorim, bolam. Pa dobro, i gold je nešto. Ljudi moji, pogledajte šta je Šone brat ugledao, pa vi nećete vjerovat. Pa nećeš vjerovat, evo konačno nađe dijamant, čovječe, pa konačno, joj. Majmune, ja ako ne nađem, ti si pobjedio. Šta je ovo, majmune, samo 2 dijamanta, halo? Halo, samo 2 dijamanta, ljudi moji, lajkujte video, znači. Pa kuću više. Pa šta kuću više, majmunčino, ona jedna, pa. Oj, Šone, ovaj sad skoro odšao, pa tamo desno. Joj, pa ugotovo je ovo, buraz, još malo, čuješ? Malo još ima voliku. Hej kosači, malo jači, impe, halo buraz moj. Smori se, ja Šone, ništa ne nađu. Pa znam, još malo pa je kazaljka skroz lijevo, brate moj, halo, još malo pa vrijeme isteklo, šta da radimo, ne znam, brate moj. Pa ćemo izlaz već sad ili da sačkamo baš kazaljku. Pa slušaj, što se mene lično tiče, razumiješ, ono i moje neko profesionalno mišljenje, da mi možemo izlaći sad, razumiješ, pošto ja već imam 10 komada dijamanata, znači ima se, može se. Ma što nećem? 10 komada lažiš. Pa samo 10 komada, buraz moj, jedva sam ja to... Evo, impe, gotovo, ja odustajem. Ja krećem nazad, buraz moj. Ne možeš kretat dok kazaljka ne dođe na svoje mjesto, tako smo se dogovorili. Nikako. Sad još traži dok kazaljka ne dođe. Al brate moj, bolam, pa ja imam još samo kameni pikex konjinu ona jedna. Pa halo, šta i budaletno ćeš da ostanim zaklavljen, ja imam pravo da ja odustanim kad ja želim. Znači ja mislim, pošto će već tu, razumiješ, dok se ja popnim do gore, već je kazaljka tu na toj strani, tako da sve u svemu, znači to je to. Pa što nemo kazaljke, to je do ti dok se napriča, kazaljka već dođe. Jo, vid majke, eto mene, znači izlazimo i nađemo se gore. Ajde, nađemo se gore da vidimo, znači ko je pobjedio, braćo moja, mislim, zna se, logično. A ljudi moji, pa nikad izaći, evo ga polje, moj brate,
Jess. Lažeš da si tu, halo! O, i ti istupa, Jess i majmune jedan, vidi, vidi ovo života Timpe, samo mi ostao ovaj pikek, znači, i, pa, da je bilo još malo da se kopa, odšao bi on u trip i pip materne, slušaj Impe, de, ajde moj. Ovako, brate moj, znači, napravi nam ti po dva česta, znači, tačnije po jedan čest, mislim, me možeš i dva napraviti, pošto ja imam stvarno dosta stvari. Hajde ljudi ne obolam, hoće li ti čestovi bolam, pa hajde, joj budale je bolam, ovdje moj čest, tu. Ovdje tvoj čest, tu, slušaj. Tako da stavljaj sve vredne stvari tipa može, dijamante, može, nije goldove, emeralde i ništa više. Dobro, dobro, sve sam ja stavio što sam našao, joj ljudi nešto se prepade, rekao nešto vam, kliknu slučajno što ne treba, ajde Impe, jel mogu ja prvi, jel mogu ja prvi da pogledam burazmu? Možeš, eto pogledaj. Halo, halo majmune, šta je, majmune, otkud tebe, Impe. Šta je bilo? Impe, ba, nemoj me zajebavat, burazer. Da, stan, stan, da, pogledam koliko ti imaš, da vidimo, 3-4 sak. Impe. A, ma šta je, otkud tebe ovoliko konjena? Ma šta je ovo majmunčino ona jedna, šta je majmune, ovo konjutaro? Majmune, otkud te ovoliko dijamanata? Stani, evo imam i golda ovdje, moj brate, vidi ovo, et vidi tu. Ma, otkud te ovoliko dijamanata, govor? Ma nemoj ti mene pitat, otkud meni, otkud tebi konju ona jedan. Sad pa, govor, Impe, je, aj prizna, jes to čitavu, majmune jedan, jes li čitavu? Jesam. Pušupčino, na hashtag Impe čitav. Ako imaš i ti 49, i ti si čitava majmune jedan. Ne, nisam, nisam, et ljud, ne dajte mi lagat, ne dajte mi ljud ma, lagat. Ma lažeš, pa, lažeš, sigurno jesi čitava majmune. Abu, da li je čaj, aj dobro, ev, ajde, a de mi reći sad ovo. Ja me sveriš da smo obojca čitava. A de ti meni sad ovo objasni, kako je moguće, kako si zaključio uopšte da upališ čit? Otkud to pade na pamet, majmuna ona jedan? Stani, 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 slušaj, ti meni rekao juče, ajmo snimat video kao, da se takmičimo ko će naći više dijamanata. Ja i? Ja rekao, ajde super, može, ja skontam, hej, pa prank, ja ću te skinuću. Jebem, te živo. Pa ja konto... A lažeš da si ti mene htio prank. Pa majmune jedan, ja tebe htio prankovat, konju ona jedan, ništa ljudi, ja izradi on mene ko majmuna. Još me pobjedi u challenge, znači ja čitovali smo bojice u stvari, Impe. Jesi li me pobjedio, pa jesi? O, ja što sam vidio, imam više djevara, ja što, ja što, to je to, to je to, burad. Ne, vezi, aman da je ovdje bilo takmičenje, čiji će čit bolje da pobjedi, ovaj, u svakom slučaju, šta je tu je, braćo, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite šta Impe like, jel tako? Like, posjete share, brata Impeta, tako je, i to je to, veliki, veliki, pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro, poj!